non si sfidate di a mio velico gosso. Ma è un nuovo aiuto. Dobar dan. Bravo. Je se čeka dug? Jel mogu da snim? Može slobodno. Pre neki dan sam bila gore, kaže, ništa vam nije. Dolazim kod drugi dan, kaže, meni je loše. Da, temperatura 39, ona mi meri se, ono drkalo, su prošljenje, Bože, na prosti. Meri mi temperaturu 36 imaš. Kažem, nije mi dobro, ja sam diabetičar. I šta mi odgovori, idi gore u higijenski zavod, da se kaže. U hitnu. A gdje da idem u hitnu, gdje se čuje baš da se nota ipak. A ovdje koliko vremena čekate sad? Evo sad, nema 10 minuta. A vi? Pa mi. Pa mi ljudi koliko čekaju, ne mogu da vam kažem. Oni su krate rade, ali stvarno... Ipak mora malo da ima, mislim, dole ispred ambulante sad nema gužu. Sad smo bili dole. Sad smo bili dole, nije bilo gužu, ali meni je krivo kad ti nije dobro, dolaziš kod njega, kažeš meni nije dobro. Popijete paracetamol, pa ja kad bi znala da pijem svaki minut paracetamol, ja sam od paracetamol. I šta sad kad ovdje se snimite? Odakle ja znam. Hm? Opet dole u ambulante. Palo vam je papir dole. Sad kad se snimimo, da idemo ponovo, da čekamo gore, pa kod gore završimo, jel bila veća gužva jutro si ili nije? Ne, ne. Nisam bila, tu ne mogu da kažem. Jel ide brzo, koliko čekate? E, dva sata ga. Vi? Da. Junik, junik, tre. Držite se ljudi, sve najbolje. Pa trudimo se, ali mnogo smo. Čuvajte zdravlje, ovo je ovde. A ti de, tu se snimaju pluće. Nema veće gužve. Što je dobra informacija. Hladno je. Negdje oko pola jedan.